ja ću pomenuti da smo od 2013. do danas, evo, dakle za 5 godina, oko 24 miliona evra bespovratno iz evropskih fondova namenili za razvoj inovativnog preduzetništva. 2016. godine sam uspela da sa kolegama iz Evropske komisije ispregovaramo 20 miliona evra bespovratno za start-up, dakle mala i srednja preduzeća, kroz jednu grant šemu za, da kažemo, povoljnije komercijalne kredite, komercijalnih banaka sa znatno, dakle, povoljnijim, sa povoljnijim prosto ponudama, jer mislimo da je važno, iako inovaciona delatnost vrlo često, kako je rekao i direktor fonda, dakle, se oslanja na grantove i budžetska sredstva, što naravno ne znači da u budućnosti ne možemo da tražimo i povoljnije načine kreditiranja, dakle, preko veoma povoljnih komercijalnih kredita, uz podršku, naravno, evropskih fondova kao garantne šeme za takvu vrstu kredita. I ja se nadam da ćemo i taj deo razviti i da će time još većem broju ljudi biti dostupna sredstva za pokretanje sopstvenog biznisa.